Kotor ima tradiciju vaterpola, ima tradiciju plivanja i ja sam isprobao nekoliko sportova. Sportska gimnazija, škola, pravac iz škole, pravac na trening. Znači, ti si baš imao iskustvo koje danas imaju djeca koja i napuštaju svoje rodna mesta, dolaze u Beograd ili neke veće gradove, ali ih društvo vuče negde drugde. Šta bi sada ti koji si to sve prošao iskustveno i odupreo se svemu tome, šta bi njima poslao kao poruku da shvate, da ne misle da greše što drže neki svoj pravac? Moraš biti jak, moraš biti istrajan, dobijaš negdje, sam sebe gradiš taj neki karakter. Kad pojasniš sam sebi, pogledaš se u ogledalo i kažeš čekaj, ja radim ispravnu stvar, je li ovo dobro? Jeste. I bude ti jasno da je to ispravno, onda ti bude lakše da to izdržiš. Zbog tih odluka sam kasnije u životu, odluke koje su bile mnogo važnije i mnogo bitnije, donio sam ispravne odluke. Upravo zbog tog perioda. Velika je sreća kada jako mlad, nađeš srodnu dušu. Nađeš pravu ljubav, nađeš osobu gdje nemaš ti više razmišljanja. Nova epizoda Ćalac podcast. Prijatelj ove emisije je Miksa, jako nam je drago, ja to uvek volim da ponovim, jako nam je drago što su uz nas, jer čini onda emisiju dosta lepšom, jer muškacima damo nešto što možda ne očekuju da će dobiti za poklon. A što se tiče ove emisije, mene možda malo sramota što sam u trenerci, a rečeno mi je da budem u farmerkama i će možda moj gost doći u farmerkama, kao što je došao, a kad budete vidjeli ko je gost, bit će jedno veliko iznenađenje. Pre toga bih volao samo da kažem, pošto se vidi da smo u drugačijoj potpuno atmosferi, nalazimo se na stadionu Ferencvaroša, a vrlo brzo će vam biti jasno i zašto. Evo, stavit ću ovdje ovu zastavicu. A ovo je neka lopta koja isto predstavlja Ferencvaroš, međutim, mi danas nećemo pričati o ovoj lopti, jel tako? Nije ova lopta, ovo je neka druga lopta, nije tvoja lopta. Nije. Samo me danas Dušan Mandić. Dušane, ja treći put i ponovno pogledaj, znači naježio sam se. Hvala ti puno što si pristao da budeš naš gost, hvala ti puno što smo organizovali ovu emisiju, jer mislim da imamo mnogo šta da kažemo i ti i ja, ali najviše ti i o tvom iskustvu i o svemu kroz šta prolaziš. Tako da, dobrodošao u ovu Ćalac emisiju u nekom drugačijem okruženju. Hvala vam na lijepim riječima i hvala što ste došli u Budimpešti. Eto, nadam se da će ovaj studio odgovarati, ispuniti zadatak kao ovaj vaš očekivanja. Vidi, mnogo je lepši, moram da ti kažem, jer u studiju gde mi snimamo je ovde zid. I to je tu crno, tu nam je kao reklamica za Ćalac, a odavde gledamo veliki stadion i stvarno je top. Nadam se da će se makar malo vidjeti i na kamerama. Ti si nas zapratio, gledao si o čemu pričamo i moja žena je uzela i rekla Dušan nam je lajkovo, daj da mu šaljemo poruku, sad će 100% da je vidi jer inače ne može da je vidi i ti si onda video i rekao može, ali ja ne živim u Beogradu i onda smo mi rekli nema problema pa smo došli ovdje kod tebe. Tako je, ba prosto vidio sam da se promovišu lijepe vrijednosti, vidio sam da je maltene fokus na porodici, na dobrim vrijednostima, na pozitivnim stvarima o kojima se dosta malo priča i na koje sve nešto, čini mi se, manje nailazimo, a smatram da treba malo više da se priča, i evo sada su te društvene mreže, mediji, prosto to je nešto što je dostupno, što možda nije bilo ranije, tako da treba to možda iskoristiti i da se promovišu, evo, htio sam da budem dio toga, da promovišem zajedno sa vama vrijednosti za koje se zalažem i ono što smatram da je ispravno, što smatram da je važno da ističemo u društvu, u našem društvu, ali generalno uopšte. Uopšte globalno, da. Moram da ti kažem da kada sam rekao nekim ljudima da dolazim da snimam emisiju s tobom, svi pa svako te nešto zna kao. Znam ga iz Crne Gore, pa znam ga odavde, pa znam ga... Pa to je tako jedan divan momak, to je tako jedan skroman momak, to je tako jedno dobro ostvarenje. Ja kažem, nemoguće ako bude dobar kad ima 2.05, kako može bude skroman? 2.05 i jak i kad izađe iz vode vide mu se gaće. Mislim, to toliko, kako takva osoba toliko iz mog ugla snažna može da bude skromna. Pa mi sad ti reci, je li to istina što mi pričaju? Pa dobro, to je ovako, hvala im na lijepim riječima, to je ono kakav sam ja privatno. A u vodi je druga priča. I u vodi to je profesija, tu radim ono što volim, a da bih radio dobro to što volim, onda mora da bude malo malo drugačiji ili ne baš miran, ne baš... Mislim, do duše ja jesam smiren u tim nekim
trenucima kada je potrebna hladna glava. Ali prosto znam i da budem itekako onako energetski nastrojen i nabrijan da bi se prosto suočio sa protivnikom i da bi ga savladao. Da. Hteo sam da te pitam, ali to ću posle, prvo da te pitam, kako u stvari, ovo sad možda digresija, ali me baš zanima, nećemo posle stići. Kako izgleda stvarno to, znači mene zanima, vjerojatno su ljudi pitali i tebe i druge, to kad se vi bijete u vodi, a pritom se boriš da se ne udaviš. Pošto ono što ja vidim je da mi deluje da nije izvodljivo ni na suvom. Da. A vi ostane, i onda plus plivaš brzo nazad, i onda opet plivaš brzo napred, ja toliko ne mogu da isplivam. A kamoli da se, kako to... A pritom ti vidiš možda 10%. To je sada do tehnologije i zbog toga što je teško snimiti sve kadrove, to je ono sa čime se vaterpolo muči. Već dugi period da snimi, prosto da uhvati sve što treba da se vidi. Ali evo, sada oni čiste malo tu igru, uveli su i taj VAR i sve to, ali prosto jeste izazovi. Veliki izazovi, tu su sudije, tu su sudijski kriterijumi, prosto na nekoj utakmici neki blaži dodir se smatra velikim prekršajem, a na drugoj se to pušta ili mnogo grublje igra. I onda to je neki izazov, ali vrlo je nezahvalan sport. U smislu održavanja kondicije, u smislu tog samo održavanje u bazenu tebi troši energiju. Znači nešto, nije ono kao kad si u nekom sportu pa stojiš pa odmoriš, nego ti prosto kad si u vodi ti si non stop u potrošnji. Ti se non stop trošiš. Tako da, ali dobro, mislim, mi jesmo izvanično najteži olimpijski sport. Je li to jedan od razloga, definitivno, jer prosto mnogo treniramo, a vrlo brzo se gubi ta kondicija i onda to je sada sve tako upakovano, nezgodno, teško, ja to najmanje volim, iskreno, što ako 3 dana ne uđem u vodu, 4. dan kad uđem kao da ne znam ni ja koliko nisam ušao u vodu. Se toliko smanji? Pa osjeti se, to je to, prosto moraš non stop da budeš u vodi da bi bio u igri, da bi taj osjećaj vode, on se nekako brzo izgubi. Taj osjećaj tijela u vodi. Ono da se, ne gubiš ti toliko kondiciju i snagu, ali prosto moraš non stop da budeš u vodi. Neverovatno je. Svakako, to sam teo da ti pitam kasnije, da li je stvarno najteži sport, znači olimpijski je najteži, a inače da li je, ja sam nešto čitao... Ekipni, aha, pošto sam čitao nešto kao nema zvanično najteži sport, jer kao ne znam, ovo je težak zbog ovoga, ovo je težak zbog onoga, kao ne može da se klasi, ali svakako je teži, ne znam, MMA je možda teži, ako... MMA je individualan, zato sam rekao ekipni. Da. Pa dobro, a kako je uopšte to sve nastalo, ako možeš u kratkim... Znači ono tipa od detinjstva, kako si se uopšte odlučio da se baviš vaterpolom i kako to je sve izgledalo u tim početnim danima, to te pitam možda i zbog nekih dečaka danas koji bi voljeli da se bave profesionalnom sportom, pa otprilike da ti preneseš kako je to izgledalo kod tebe, koje si izazove imao, sa čime si se borio, možda ako ti je okej da podeliš kako je to bilo sa tvojim roditeljima, pa da li treniraš, da li ne treniraš, da li kada ti je rođendan ideš, da li kad je slava teči, da li ideš na slavu kod teče ili ideš na trening, pošto ja to imam sa svojim sinom. Da li on treba da ide ovamo, znači otprilike tako nešto, kako je to izgledalo u odrastanju? Odrastao sam u maloj sredini, u Kotoru i Tivtu paralelno. To mi je sad, razvedeni su mi roditelji od malih nogu i onda nekako uvijek mi je teško da kažem odakle sam iz Tivta ili sam iz Kotora. I uvijek se vodi među mojim drugovima odozdo kao jesam, prvo sam živio u Tivtu, ali onda sam živio u Kotoru, pa sam vikendom dolazio u Tivat. Tata mi je u Tivtu, mama mi je u Kotoru i to je tako funkcionisalo. A Kotor ima tradiciju vaterpola, ima tradiciju plivanja, odnosno vaterpola prije svega. I ja sam isprobao nekoliko sportova. Jedrenje, džiu-džicu, tenis, mislim da sam i karate nešto kratko, da bi posljednje se odlučio za vaterpolo. Ali najviše na vaterpolu, da budem precizan, tu me najviše tata gurao. Ajde vaterpolo, on sam ja kao dječak imao tu tvrdoglavost u tom periodu, odnosno ajde neću ja to što mi kaže tata, nego ću ja ovo. Htio sam negdje košarku da probam, nisam imao, nisu bili uslovi, nije bilo to na nivou vaterpola, prosto zbog sredine i odlučio se na vaterpolo. Kratko je to, mislim, imao sam 2 prave opcije, su bile, što se sporta tiče, jedna jedina je vaterpolo bila. A druga opcija, kad ne bi bio sport u pitanju, to je da budem pomorac.
eto, to su sad neke ono, i sigurno, vjerovatno da sam ostao u Kotoru, da nisam se bavio vaterpolom, vjerovatno, lično, privatno, vrlo volim more, brodove, ribarstvo, tako da sve što ima veze sa vodom, to i tekako volim, tako da mogu sebe da zamislim da nisam otišao u sport, da bi otišao u tom nekom smjeru. Da, koliko si tad imao godina kad si to Sa 8 godina sam krenuo, upisao se prvi trening sam sa 8 godina i do 15. godine sam bio u Kotoru. Recimo, evo, prvi problem sa koji su se roditelji sreli i ja, to je kada sam napunio 13-14 godina, trebalo je da krene se trenira 2 puta dnevno. Da bi se uveo pred taj prvi tim i sve što treba i tražio sam u školi, bio sam popodnevna smjena, htio sam da promenim smjenu, da budem jutarnja, u školi nisu izašli u susret tada, morao sam da promenim školu. Promijenio sam školu, prebacio se iz škole Savo Ilić u školu Njegoš i onda sam tamo, eto, to je bio neki prvi taj operativni problem. Koji si bio razred? Tad kad sam se... 5. sam bio u tu novu školu. Znači, prva 4 razreda sam završio u... I sve novo društvo onda sad vam? Da. Potpuno novo društvo? Da, nova škola. Znači, morao sam da promenim školu jer sam htio i dalje, volio sam vaterpolo, htio sam da... I iako je klub slao kao zahtjev, tako je, on je naše dijete, ima potencijala i tako dalje. Međutim, odbili su školu, ja sam promenio školu. Bio sam tamo jutarnja smjena i onda se, eto, to je... A kažem, mislim, ako si tad imao 2 metra, 2.05, onda... Nisam ako nisi imao 2.05, onda da te pitam, kako si se snašao sad potpuno novo društvo? Nije to lako, mislim. Pa nije lako. Kao novi drugari. Nije lako, mislim, mali je grad, novi drugovi, pa u kontaktu si sa ovima iz ove škole, mislim... Imao sam još jednog drugara koji isto uradio, sa mnom. I on se upisao, tako da smo zajedno. Imao si sa kim da budeš, da. Pa dobro. A to sa tatom, kako je izgledalo, s obzirom da mi je baš čudi da si već sa 8 godina hteo da mu se suprotstaviš i kao neću šta mi kaže tat. Ja sam očekivao da je makar 12-13. Ne, sa 8 sam pristao. Sa 8 sam, ajde dobro, idem na taj vaterpolo. Okej. Mislim, nisam pogrešio definitivno i eto, drago mi je da je on izdržao tu moju tvrdoglavost. I onda si sa 15 godina, do 15 si rekao da si tako, i onda si s 15 prešao... S 15 godina sam prešao u Partizan. U Partizan sam prešao. To je sad isto jedna pričica, ajde. Ja sam sa 14 bio... sa 16 sam prešao. Sa 16. Sa 15 sam bio prvi put na probu. Došao, rekao, mama, ajde, rekao, da vidimo kako... Bio sam onako baš opsjednut Partizanom u to vrijeme, vaterpolo klubom Partizan u to vrijeme. Dolazili su igrači Partizana ljeti u Kotor i onako odmah sam mogao da vidim razliku. Prosto sam vidio, rekao, šta ovi rade u Beogradu, brate mili. Lete, šta rade. Pa... sam tako rekao, mama, ajde, možemo li na 2-3 dana da odemo, pa ja ću tamo da se javim, da me oni vide, pa ako se nešto desi se, ako ne, dobro, da vidimo šta bi mogli, kako bismo mogli, ili shodno mogućnostima. Ide se to, mi rezervišemo smještaj, mama rezerviše 3 noćenja. Mama me gurala za školu, mama je onako bila da se uči, da budem odličan đak i sve, tata je gurao vaterpolo. Tako je bio sam malo lijen u tom periodu, oni su to vidjeli i prosto su to na taj način raspodijelili. I ja sam došao, zakucao na vrata, rekao, sad čekao kad je trening, bio taj drugar što je u Primorcu, što sam ga viđao ljeti, okej. Ja sam Dušan Mandić iz Primorca, mogao ja da treniram sam, bio trener Zoran Milenković, ako može, i trener Kole, ako može. A i ti sa nama, bio neki plivački trening i ja nisam mogao da dođem sebi, ne mogu, znači, kasnim za svima, ne mogu, uopšte nisam u priči, kao da sam sad iz drugog sporta došao. Iz bejsbola. Znači, kao da sam iz drugog sporta došao. I rekao, okej, ajde, izdrži ja ta 3 dana, znači, natreniram se, majko mila. I kaže oni meni, vidi, mi možemo da te upišemo u sportsku gimnaziju, mora da budeš minimum vrlo dobar đak. I to je to. Sad, ja sam se tu nadao da bi oni meni mogli da obezbijede smještaj. Smještaj, eventualno hranu, prosto financijski
mi nismo mogli to da izvedemo. Znači da ja prosto sam vidio da nije to bilo to interesovanje tada za mene u tom trenutku i ostanem ja još godinu dana u Primorcu. Onda je bio jedan turnir u Obrenovcu, gdje sam ja tu narastao jedno 15-20 cm u godinu dana i dobio 15-20 kila, pocijepao na taj turnir, onda je stigao poziv Partizana. Igor Milanović, pomoćni trener moj tada sadašnji selektor Uroš Stevanović. Onda je stigao pravi poziv Partizana i rekli, vidi, upisit ćemo te u školu, dobit ćeš smještaj i hranu. I to je to. I meni ne treba više. Meni treba da mogu da se razvijam, da mogu da se obrazujem i da mogu da se gradim i da vidim, da uradim to što je do mene, jer su mi oni vrlo jasno stavili do znanja do tebe. Koliko budeš trenirao, koliko budeš bio dobar, koliko se budeš zalagao, toliko ćeš napredovati, toliko ćeš... Tako da, eto, bilo je 3 godine, to su mi 3 godine, najteže sportska gimnazija, ujutru trening, pa pravo na ručak, brzinski ručak, pa jedan autobus, drugi autobus, tamo kroz onu šumicu na 25. maju, sportska gimnazija, škola, pravac iz škole, pravac na trening. Trening, kući, večera, nešto, i sutra, tako je bilo 3 godine. Svaki dan tako 3 godine? Svaki dan tako je bilo 3 godine dok nisam završio srednju školu, ali šta mi je bilo lakše, bio moj kum Dimitrij Obradović je bio sa mnom, on je došao, on je iz Herceg Novog, on je došao sa mnom i mi smo bili 3 godine potpuno nerazvojni. Znači 3 godine smo se budili u isto vrijeme i legali uveče u različite apartmane, ali u isto vrijeme, znači, tako da... A čekaj, sam mi reci sad, ja sad to slušam, ne mogu da verujem, znači to su tinejdžerski dani, oni što bismo rekli, oni najjači. To su oni najjači i sad šta je tu bilo interesantno, recimo, ja 6 mjeseci nisam izašao nigdje, mimo ovog, znači ja sam išao kući, išao sam u školu i na bazen, a ovo što su me zvali, ako su me zvali drugovi sad, jeli, što su me zvali Mrčo, tad to je bilo, znaš, svi kao iz Crne Gore, rekao dobro, drugovi iz vaterpola i škole, kao ajmo, sad su to bile, jeli, izlasci, rođendani, ja 6 mjeseci nigdje, jer su meni pričali tamo, Beograd je džungla, nemoj da pazi se, nemoj da ideš niđe, čuvaj se, znaš, nemoj da, rekao, ja sam to shvatio bukvalno, dok se, i onda mene tu kum, malo me on tu, ajde kume, mislim, nismo tad bili kumovi, sad jesmo. Ajde, idemo, Manda, ajde. I rekao, dobro, i onda sam, eto, pomalo, šta je bilo? Aj sad da ne priđu, to je sad druga stvar. Pa sam mora kažeš. Ne, bio je 18. rođendan. Prvi moj izlazak bio, nekom je bio 18. rođendan. I došli mi, tu je sad ekipa iz vaterpola, znači, prilično, i bilo je nekih, još, pošto smo u sportskoj gimnaziji, bili smo, dosta, svi smo maltene, većina je bila, koji su na vaterpolu, bilo u sportskoj gimnaziji, znači, školsko društvo, sportsko društvo, okej. Šta se desi? U jednom trenutku tuča, bio decembar ili januar, hladno, užas, ali bila ozbiljna tuča, da su se ta dva momka, ovog ubacio u rijeku. I onda je bila tuča u vodi, znači bila je tuča u vodi, gdje sam se ja rekao daj da sačuvam ove moje, da vidim tu da smo mi živi zdravi. I ja onda opet nisam izašao još pola godine. Ja onda nisam opet izašao, ja ne znam. Ti si shvatio da je ta poruka u stvari istinita. Meni se to tako, ispala, baš je bila tuča, sva sreća, niko od nas nije tu bilo ni teže, ali moglo da bude, stvarno, mislim, tada u tom periodu, mislim, ja sad imao 16-17 godina. Bože, dragi. Znači, bilo je kao, gde si izašao sada, nisi... Gde si izašao, ajde, neko rođendan, 18. dolazi se tamo, okej, sve okej. A kaži mi, kad si rekao da ne izlaziš, meni je više bilo kao da je to zbog discipline, zbog to neke sportskih obaveza, znači prosto da i zbog toga, i zbog ovoga što su mi i roditelji se plašili, ja sam došao sam. Ja sam došao sam. I sad mama je dolazila koliko je mogla jednomjesečno, jednom u 2 sedmice, pogotovo tih prve godinu, 2 dana. Ali, stvarno, ja sam bio odgovorno dijete, bio sam posvećen, bio sam, zacrtao sam, imao sam cilj. Međutim, nije lako u društvu, u tim godinama, prosto i čak i ako odbiješ nekog, on ti se naljuti, vidi ga ovaj neće se druži, vidi ga ovaj neće ovo, vidi ga ovaj je previše
okupiran, previše, ja sam stvarno bio fanatik za vaterpolo. Da, a baš sad iz ovog ugla, gde je to davno bilo, tako sećaš ga se kao da je bilo baš davno. Šta bi bilo od tebe kao, znači ti si baš imao iskustvo koje danas imaju djeca koja i napuštaju svoja rodna mesta, dolaze u Beograd ili neke veće gradove, čak imaju djeca koje su tu u velikim gradovima i imaju na primjer, iz porodice nose kulturu i volju ka nečemu, ali ih društvo vuče negde drugde. Šta bi sada ti koji si to sve prošao iskustveno i odupreo se svemu tome i uspeo u svemu što si pričao, a pomenut ćemo sve to posle dalje, šta bi njima poslao kao poruku, šta je možda fora, šta je trik da shvate, da ne misle da greše što drže neki svoj pravac koji su naučili kod kuće, koji znaju da je dobar, a ne da skliznu levo ili desno negde gde ne žele? Volio bih da kažem baš da bude jednostavan odgovor, ali nije uopšte, jer ja sam imao situaciju kada, to je bilo u Kotoru, gdje su se kao dogovorili, ekipa se dogovorila, ajde da ne odemo na trening. Kao ne odemo na trening. I ja rekao neću. I sad svi na mene. Haos. Samo ja nisam htio. Od svih. I boga mi bilo mi baš teško. Jer su onda na kraju oni zbog mene svi otišli na trening taj. Ali, onda sam ja trpio torturu, boga mi jedan dobar period. Nadimci, bio crna ovca u toj ekipi. Dok se to negdje nije vremenom zaboravilo ili prestalo, ali nije lako to da se izdrži i nije lako to da se istrpi. Sad, možda da sam ja pristao, možda bi to bilo jednom, pa bi možda bilo lakše u društvu, možda ne bi bilo ništa, a možda bi rekli ajmo opet posle ne znam koliko puta da ih se oslade. Isto je slično je sa bježanjem sa časova u školi. Bilo i toga. Ali nije lako, a pogotovo sad situacija, ja sam otišao, nažalost razdvojila se država, pa sam otišao iz malog mjesta u veliko mjesto, ajde, to je neko slično poređenje. Roditelji su me odgojili tako da su imali povjerenje u mene i da nisam bio problematičan, nisam bio neko ko pravi haos, nisam bio, pa su s te strane oni bili malo mirni i jako kažem, mama provjeravala, dolazila, gledala. Ali jako je teško odupreti se. Znači, jako je teško i moraš biti jak. Moraš biti istrajan. Moraš da budeš spreman da nešto neće... To onda počinje ta neka, neki vid žrtve. Znači, ti žrtvuješ sada da te neko, može te neko napadne, može te neko napadne verbalno u smislu vidi ga neće, šta se on izdvaja, šta ono. Ali dobijaš negdje, sam sebe gradiš taj neki karakter, sam sebe gradiš, držiš do sebe i vjeruješ da je to ispravno. I kad vjeruješ da je to ispravno, onda ti bude lakše. Kad pojasniš sam sebi, pogledaš se u ogledalo i kažeš čekaj, ja radim ispravnu stvar, je li ovo dobro? Jeste. I bude ti jasno da je to ispravno, onda ti bude lakše da to izdržiš. To je bio neki odgovor ukratko. A sad, na primjer, kad je prošlo sad mnogo godina, bitno je okružiti se dobrim ljudima. Aha, da nađeš dobro, probaš da nađeš da jednog druga, dobrog druga, da prosto imaš nekoga u sebe, to ti definitivno olakša mnogo. Znači, da znaš da ti taj dobro misli, da znaš da ti taj dobro želi, šta je olakšana situacija bila? Olakšana situacija je bila to što smo mi bili kontrolisani od strane Vaterpolo kluba Partizan. Znači, tačno se znalo, i ako mi odemo negdje, i ako se izađe negdje, posle kad sam ja počeo da izlazim i da idem, sa igračima, to je uvijek bilo, manje više se znalo uvijek. Znači, gdje se mi krećemo, šta se dešava i morao si da budeš vrlo dobar u školi. To se dopalo mojim roditeljima. To se dopalo mojim roditeljima da bi mogao da konkurišeš, ako se izboriš za tu juniorsku reprezentaciju, osvojiš neku medalju na svjetskom ili evropskom prvenstvu, ti onda ulaziš u spisak da dobiješ, kako se to zove, stipendiju. I onda kad sam ja dobio stipendiju, čovječe, što je to onda dobro, to je onaj prvi novac, prva neka plata, što je to onda dobro. I onda to se dopalo mojim roditeljima, jer su oni stekli utisak, Partizan tada je stvarno odavao utisak jedne sigurne kuće, jedne sigurne institucije koja nije samo se bavila da budeš dobar vaterpolista i sportista, nego
je pratila i taj školski dio obrazovanja, bilo vrlo važno. Nisi mogao ni da dođeš na trening prvog tima. Kada je vrijeme, ukoliko nisi vrlo dobar, minimum. Ovaj nije vrlo dobar, kažeš mu, onda popraviš ocjene, budeš poznan. To je super. Mislim, to je super, onda povezuje jedno i drugo. Možeš se baviti sportom ako si edukovan, pametan i ako se zalažeš. A sad, na primjer, kad je puno prošlo, jel ti ostaje u sjećanju snažnije taj ponos, to što se ponosiš samim sobom, što si donio takve odluke, ili ti ipak ostaje i malo kao neka ta gorčina što su te ovi možda izezali, davali nadimke? Ponosan sam. Ponosan sam. Zato što to su male odluke, tada velike. Ali zbog tih odluka sam kasnije u životu odluke koje su bile mnogo važnije i mnogo bitnije, donio sam ispravne odluke. Upravo zbog tog perioda. Tad sam počeo da se gradim, tad sam počeo da gradim svoj karakter i da da pristanem da uradim ono što smatram da je dobro. Što smatram da ima smisla. Ako je nešto loše, ako mi se nešto ne dopada, jasno. Ne radiš. Ne radim i... Da odemo sad u ovu Čalac ulogu, znači tebe kao muškarca, da uđemo malo u ljubav. Obavezno. To je, boga mi, veliki dio mog života, zadnjih 12 godina, 13. Nemoj da grešiš, ovo se snima se, nemoj. Znači, tačno... 14. Znači, moram znaš godinu, mesec, nedelju, ide brzo. 14. Znači, malo ljubav, malo roditeljstvo. Ti si, koliko znam, ne moramo u detalje, ali ti si onda išao u Italiju, bavio si se tamo profesionalnom sportom i samo reci, tada u nekom trenutku si, ili možda i pre, ispravit ćeš me, si postao prvi put tata, pa sad malo ispričaj o tome kako je to ulazak u ljubav, ulazak u roditeljsku ulogu, a pritom nastavak karijere, to jest ne nastavak, nego ubrzavanje i podizanje karijere na mnogo više nivo. Meni je svima je san, ili u vaterpolu ti je san, meni je bio prvo da odem u Partizana, posle iz Partizana Proreko. Proreko je tada stvarno bio i dan danas je veliki klub, najveći klub, najtrofejniji klub. Ja sam tada sa 21 godinom, otišao sam i to je bio prvi, od 18. godine sam ja sa svojom suprugom, s Lađom, mi smo zajedno od srednjoškolskih dana, mi smo se pomagali u srednjoj školi, ona je meni pisala sastave, ona je meni pomagala oko pisanja sastava, sad će da se razočara profesorica iz srpskog, koja je mislila da to dobro, to je dobar dio i ona imala veliki udio u tome, a ja sam njoj pomagao za engleski. To je neka bila u tom srednjoj školi, to je sportska gimnazija. Kasnije smo zajedno upisali fakultet, vukli jedno drugo, ona je završila, eto, meni je ostalo, nadam se da ću to privesti kraju jako malo. Otišao sam sa 21 godinom i tu su bili prvi naši izazovi, mi smo tada bili u vezi, gdje je prosto Italija, Evropska unija, Srbija nije u Evropskoj uniji, i ona je mene posjećivala, ona je išla na fakultet redovno, pa onda meni pomagala, dolazila, mi smo onda učili tu zajedno, ali ona bi došla mjesec dana, pa je nema mjesec i po, dođe 15 dana, nema je, svakako, mislim da nikad nije ni bila ispunila maksimum 3 mjeseca, jer da je bila 3 mjeseca, onda 3 mjeseca mora da budeš van zemlje. Tako da to je bilo nezgodno. Mi smo se zabavljali, mi smo bili 7 godina u vezi, i onda tek te posljednje godine moje, u Proreko, smo bili porodica. Došli smo, dobili smo ćerku Lenku i tek te posljednje godine smo mi, svo vrijeme, znači ja sam bio sam, igrao i to je meni bilo je teško. Teško je biti sam, to je malo mjesto, jeste sve, trenira se, sve to ok, vaterpolo, ali onda to i fakultet nije bilo lako, davati ispite nije bilo lako, održavati našu vezu. I onda, eto, prvi je taj veliki bogom izazov je bilo to doba korone. I znamo koliko je Italija imala problema i koliko je imala, možda i najviše u Evropi, jeste u tom trenutku. I šta se desilo, ja sam tada jedini u tom trenutku imao boravišnu dozvolu i imao sam profesionalni ugovor, produžio sam ugovor.
moja žena, koja je postala žena recimo tog ljeta. Mi smo se na ljeto uzeli, a u septembru počinje sezona. U junu smo se uzeli, u septembru jeste i šta sad dešava? Ja jedini imam boravišnu dozvolu, ja se raspitujem kako da uđem u zemlju. Ne mogu da uđem u zemlju, zovem ambasadu Srbije u Rimu, tražim informacije, oni mi kažu, nažalost, takva je trenutna situacija, da jedino oni koji imaju boravišnu dozvolu, taj permesso di soggiorno, jedino ti možeš da uđeš. Ja rekao, pa kako sad, mislim, ne mogu da, teško mi je da shvatim, da prihvatim tu informaciju, da mi to dole. Pa onda ajde ja to idem dalje, ja rekao, ajde da nađem nekoga iz Srbije ko radi u ambasadi Italije u Beogradu. Pa dođem i sa te strane da vidim da li postoji mogućnost nekako da se napravi neki izuzetak, jer sportista sam, idem, igram profesionalno, imam ugovor, znači da porodica bude sa mnom, žena i dijete, mislim, dobijem isti odgovor. Čekam, dobijem isti odgovor. I sad ja dobijem datum kad mora da se pojavim u klubu, kad počinje sezona. Ja kažem, gledamo sa ženom, stres, šta je kako, rekao, vidi, idemo. Mi zajedno, idemo kolima, prolazimo sve granice, uradit ćemo sve one testove, sve što treba. A koliko mala imala godina tada? Ćerka je imala, nije imala godinu dana. Znači, ona je imala, ček sad da se, nepunih godinu dana. Znači, nepunih godinu dana. I rekao, ajmo mi vjenčani list, uradimo sve ove testove na koronu, da nemamo koronu. Rekao, ajde da vidim ko će nas da razdvoji, ko će to kad mi budemo kolima došli na granici Hrvatskoj, Slovenskoj ili Italiji. Rekao, ajde da vidim ko će sada kaže ideš ti, a neko on izađu napolje. Ja sam se tom logikom sam se vodio. Hvala Bogu, niko nije pravio problem, pregledali su, prihvatili sve to što je bilo, dođe smo mi tamo, bili smo malo u tom karantinu obavezno, tad je bilo 10 dana, nešto nije bilo puno, počela sezona, ali eto, to je bio jedan onako izazov. Znači, ja te sad slušam, a danas ljudi pronalaze mnogo manje razloge da odustanu od nečega. A sad vidi to je sad, ti si imao motiv veliki, želeo si da žena i dete budu s tobom. Ali danas ljudi imaju velike motive, imaju ciljeve i odustanu zbog nekih malih razloga. Ovo sad mi zvuči kao, znaš, u to vreme sećamo se koliko je to bilo, nisi smeo na ulici da budeš. A kamoli da prođeš 3 granice, tako, 3 granice... Još kod njih je baš bilo rigorozno. Da, zbog svega što se dešava. Da. Da, možda je tu bilo zbog 2 metra i 5 centimetra, možda si tu... I onda su oni živjeli s tobom, mislim, tamo ste bili, da. Živjeli smo zajedno, tako je, onda su oni dobili boravišnu dozvolu. Da, i bili ste tamo zajedno. I bili smo zajedno. A kako se to održava, pošto sad, volio bih samo to da mi kažeš, danas, baš i naši gosti koji dolaze često pričaju o tome da danas ljubav nije kao pre što je bila. Danas imaš nivoja ljubavi, kao volim te malo, volim te srednje, volim te za 3, volim te za 4. Da, kao sad malo smo kao okej, ali kao možda smo do pola okej, pa ćemo da vidimo. I nekako nestabilne su te veze i kod mladih i u brakovima, brzo pucaju, brzo se posvađaju, okrenu se pojedinačno ka svojim idealima. Nema tolerancije, nema nekog razumevanja i tako dalje, a sad ti pričaš o nekoj ljubavi koja nije bila davno, znači nisi ti, nemaš ti 70 godina, ti si mlad čovjek, znači to je bilo, skoro je bilo. A vi ste iz srednje škole od 18 godina zajedno i imali ste veliki izazov, ono što kaže i pesma, ljubav preko žice, mislim, niste se ni viđali i tako dalje. Šta je pomoglo u tome da vi zapravo to održite, da ste dan danas u braku i da imate i drugo dete, što ćeš posle pomenuti. Šta je fora? Pa, definitivno, sad sa ove tačke gledišta, mislim da šta je tu prednost je kada, mislim, to je sreća. Velika je sreća kada je jako mlad, nađeš srodnu dušu, nađeš pravu ljubav, nađeš osobu gdje nemaš ti više razmišljanja. Znači, da li se razmišljaš, ne znam šta si mi to rekao, to nisam mi čuo, to 3 do 5, to mi sad, malo sam te pogledao. Da. Znači, mi smo se zaljubili, mi smo se voljeli i volimo se i dan danas je prisutna zaljubljenost, ne kao tada, naravno, ali prosto ljubav je velika i na jednom drugom nivou. Sada,
pomozi mi. Šta je najviše pomoglo da to održite? Pomoglo nam je, šta nam je još pomoglo? Pomoglo nam je to što smo zajedno upisali fakultet isti, gdje smo se tu vukli, gdje nam je tu jedna obaveza koja nam je bila, koju smo rekli ajmo to zajedno da vučemo jedno drugo. To je sigurno imao jedan jak faktor. A kad dođe, na primjer, do nekog nerazumevanja? Bilo je, prosto razgovorom. Znači, razgovorom, direktnošću, otvorenošću. Nije bilo lako. Imali smo bili su izazovi i prosto težak je period. Znaš kako ono kažu, daleko od očiju, daleko od srca. Bili smo razdvojeni 5 godina. Sva sreća, pa smo se tako iskombinovali, pa je ona dolazila stvarno često i bila sa mnom. Ali, mislim da prije svega, znali smo da je to i ona je znala da želi sa mnom, ja sam znao da ja želim da budem s njom i prosto nekako želili smo zajedno. Želili smo zajedno i onda motivacija nam je bila kad će doći taj dan da ćemo zajedno, kad će doći, vjerovali smo da će doći taj dan i da će naša veza da dođe na taj nivo, da prosto napravimo korak više, iskorak više, dijete, zajednički život, brak i sve to. I sad mi kaže, na primjer, kod muškaraca, mislim ima i kod žena i danas se to baš brzo menja, više ne znamo sad kako muškarci, kako žene, a treba nekako da budemo zajedno, da? Znači treba da budemo neki tim, ne treba da pričamo muškarci ovako, žene onako, nego treba da pronađemo neki zajednički jezik. I sada, kad ovako postojiš, ima raznih predrasuda, ali na primjer, jedan muškarac ima ego i ne da na sebe. I onda on neće da pređe preko nekih stvari, neće da podeli emociju, neće da razume svog sagovornika, svoju partnerku, nego prosto želi da ostane snažniji, da bude faca on u vezi, pošto je kao muškarac. Sad vidi ovo, ti si od svega toga baš faca. Znači vidi, iz Crne Gore si, a znamo šta kažu, muškarci iz Crne Gore, ono kao, znači preko 2 metra, najbolji vaterpolista na svetu, to ću ja da kažem, nećeš ti. 1001 medalja. Tad možda nisi imao toliko medalja koliko imaš danas, ali si bio uspešan sportista, čim te hteo najbolji vaterpolo klub, tako. I sad ti kao takav si verovatno imao ustupke, jer iz toga što... I pričaš da si se zaljubio i da je poruka bila ta već sa 18 godina. Kako ja sad to, na primjer, da razumem i društvo da razume, a kada velika većina muškaraca kao ja sam faca, ja neću i odustaju od možda nekoga u koga su se zaljubili i stvarno jesu ta veza, ali ego im ne da da pređu preko nečega. Na te stvari dosta ima uticaj porodica, dakle, dolaziš, dosta ima uticaj društva u kom si, kako te gledaju u društvu i da li se ti opterećuješ sa time, kako te gledaju, jel si faca ako mijenjaš djevojke u tom klinačkom periodu ili ako si samo s jednom i ako, pa te gledaju, vidi ga 2 godine, ono kao dosadan je, brate, je kao, ja sam bio sa mojom tada, svo vrijeme, mi smo, kako vam kaže, ja se ponosim tim. Ja sad s ove tačke gledišta mnogo sam srećan zbog toga i smatram da sam imao sreće da naiđem na takvu osobu u tom veoma turbulentnom periodu života kada su mnogo izazova, mnogo obaveza, mnogo različitih prioriteta, mnogo fokusa, da smo mi uspjeli da održimo ono do čega nam je drago i da smo mi tu našu vezu i taj naš odnos stavili na jedno visoko mjesto. Stavili smo ozbiljan prioritet na to i zbog toga smo uspjeli da prevaziđemo te teškoće i te prepreke u svakodnevnom društvu. Definitivno, čega sam sad svjestan je da što si stariji i što više živiš taj neki samački život, da ti je teže da se prilagodiš posle. Teže ti je, a ako hoćeš da budeš nekim u braku, da živiš u zajedničkom životu, to je kompromis. Znači, kompromis je broj 1. Znači, moraš da negdje popustiš, moraš nešto kod sebe da promijeniš, da bi imalo smisla. Ne možeš da zadržiš to sve kao, ja sam ovo, ja ću sad ovo, to mora ovako i nikako drugačije. Ne može, ko će bude s tom? Mislim, isto tako i s druge strane, znači, prosto, mora postoji kompromis, mora da postoji razumijevanje, mora da ti nešto promeniš kod sebe, moram ja da promenim kod sebe. I zajedno tako mijenjat ćemo stvari i doći ćemo do nečega ili postaćemo takve osobe. Jednostavno,
jako je to teško, to su veliki izazovi. Naći surov, to je najveći izazov. I najvažnija odluka u životu. Da nađeš pravu osobu s kojom ćeš da provedeš život, s kojom ćeš da, Bože zdravlje, uspiješ da dobiješ djecu, da odgojiš djecu, ko će ti bude majka djece, ko će da bude tvoja žena, s kim ćeš... To je najteži izazov, definitivno. Što si stari, mislim da ti je teže da se mijenjaš. Teže ti je da se mijenjaš, jer navikao si se, navike, ja sam ovakav i onakav. Ja opet evo kažem da se ne vraćam više, imao sam tu sreću da, jer onda ti je lakše. Kad si mlađi, onda ti je lakše. Sazrijevaš, rasteš. Ali kažeš, teško je da se menja. Ti si, znači, otišao iz Italiju, vratio si se u Srbiju i onda tad si dobio sina, je li tako? Kad si bio u Srbiji? U Srbiji sam dobio sina kad sam se vratio, u Beograd. I onda si isto brzo nakon toga, ako se ne varam, došao ovdje gdje smo sada, je tako? Da, ne bio sam godinu i po dana, sam se zadržao u Beogradu i onda smo došli ovdje. I ovdje ste sad već koliko, 2-3 godine? Ovdje smo, ovo nam je 3. godina, 2,5 godine smo tu, 3. sezona, da. I sad ti dečici imaju toliko godina koliko imaju i sad kažeš teško je da se mijenja kad napuniš neke godine, ali ti se sve vreme menjaš. Znači, prvo, ti samim tim što promeniš mesto stanovanja se menjaš. Sad kad imaš decu, svake nedelje se menjaš, verovatno jer se deca menjaju, da? Jeste, apsolutno, mislim. Dobro, pogotovo u tom periodu, to znaju svi koji imaju djeca u tom do 5 godina, 6, oni se jako, ne znam, svake 2 sedmice nešto drugačije, nešto novo, kao, pa onda sam mi pitao, koga je ovo naučio, komu je ovo pokazao, komu je ovo rekao, ko je ovo rekao da radi, kako ona sad ovo radi, gdje ona ovo vidjela, zašto sad plače za svaku sitnicu, zašto sad, sve su to faze neke, i izazovi, jeli, svakodnevni. A kako se organizujete sada, pošto ti kao profesionalni sportista vjerojatno imaš dosta obaveza preko dana, kako se organizujete oko dece i koja je to otprilike tvoja uloga? Šta ti radiš u okviru svega toga? Mene Slađa prati i ona je odlučila da me prati odavno. I gdje god sam ja, tu je i ona. Ja sam neko, znači moja karijera se prati. Trenutno se prati moja karijera, oni svi idu gdje sam ja, gdje ja igram, tu su oni. Ona je prije svega majka i to je prvi i najvažniji posao, da ona najviše provodi vremena s djecom, ona je s njima nerazdvojna. Ćerka ide u vrtić, ali ona ima 6 godina, ona je sad preškolsko zapravo, sad će u školu. Sin Ogi, on ima 3 godine, ali on neće još u vrtiću, on ne možemo da ga natjeramo, ne možemo, dijete neće u vrtić, stresira se, pravi haos, ne može i mi smo rekli, ajde, nećemo još nekako još malo, neka nam je privrže, okej, doći će vrijeme za sve, ali ajde, hvala Bogu da smo u toj situaciji, da ona može da bude kod kuće i da može da brine o njima, ali da koliko je to teško i koji su to izazovi. Ja prosto vidim i kad ja budem malo više kući, kad ne odem ja i kad odem na to neko putovanje, na neku utakmicu i negdje, pa koliko god je meni teško sa te sportske strane, opet s ove privatne ili porodične strane mi negdje bude malo olakšanje nekada, u nekom trenutku, pogotovo u tim, ajde sad nam je lako, sad nam je jedno dijete 6, jedno dijete 3, sad svi spavaju, sad je mnogo lakše, sad nema onih buđenja, nema onog ko će ga uspavati i ostalo. A si se ti budio? Budio sam se, ali ona je u toku noći najviše vodila računa o tome. Jer prosto kad dolazi u vaterpolu, kad mi dolazi ja sam morao da budem naspavan, i mora da igram važnu utakmicu. I onda ona snosila taj teret i tu odgovornost. Ali to je izuzetno teško. Znači, ona je, ne znam koliko, ona je imala godina neprospavanih. Znači, gdje je bilo itekako a ona nema oduška. Nema ona da ode na 2-3 dana kao ja. Pa ajde malo vidiš druge ljude, malo si s drugima, pa se uželiš, pa dođeš kući. A ja sam tata, ja kad dođem. A kad ona dođe iz prodavnice, oni su non stop s njom kao, nema veze. Onda ona tu vidi, ja sam svaki dan s njima, ja ti kada... Ali dobro, ali ona je napravila isto tu, ona je njima prosto tu figuru tate. Ona to njima usađuje i ona to njima, ajde kad tata dođe, sad čekajte ga ispred vrata. Prosto, tata je došao kući, mislim, zna ona i šta ja volim i šta meni uljepšava dan i
Eto, to A šta je... ti voliš, što ti lepše od Pa toga? ja volim da mi, djeca mi se obrne. Ne volim, znači, volim to da tata ulazi kući i da su tu djeca. Djeca me zagrle, djeca sad, možda oni se igraju nešto, ne kaže, evo ga ta, ajde. A sad su oni učili, sad ja kad zvonim, znaju u koje vrijeme, zvoni, evo ga, tata, onda ja čujem glas. Tako da, eto, jedna mala stvar, ali... Obraduje me sada moment i reci mi kako ti nadomestiš to, koje džentlmenske poteze praviš prema svojoj ženi, da nekako probaš da ublažiš taj teret koji ona nosi jer je stalno sa njim. Obraduj mi i kaži mi da ima nešto, da se tu nešto... Imaju mali znakovi pažnje, recimo, jedan od tih, možda je li to sad staromodno, ali je cvijeće. Što je staromodno? Možda, ne znam, možda je, sad ja ne znam, ali ja redovno kupujem cvijeće. Redovno kupujem cvijeće, volim, znači uvijek da je miris svježeg cvijeća u kući, da je, kako to su neki mali znakovi pažnje, sitni poklončići, ovakvi, onak, prosto, kad su, mislim, i kad su, naravno, kad su neke godišnjice naše i svega toga, rođendani, to da ne spominjem, to svakako da ima, ali ovako kad je nešto neobavezno, neki mali znak pažnje, prosto bude dovoljan. Mali znak pažnje, a šta sam ja shvatio da je jako, pored, da kažemo, tih znakova pažnje, je prosto kada se bitne stvari i stvari koje su možda podrazumijevane, kad se kažu naglas. Kad kažeš ženi da je razumiješ, kad kažeš da je voliš, kad kažeš da znaš da nije lako, kad prosto izgovoriš da ona zna, da prosto čuje. Ona zna da ja znam. I ti znaš da ti znaš. Jeste, ali kad se čuje, a niko nije rekao, ali kad se čuje, kad se kaže na glas, onda bude lakše. I onda bude, to je mora se konstantno raditi. A kako nađete vreme za sebe? Ako sam te dobro razumio, vi ste ovde sami za sebe. Jesmo, sami smo. Pošto, uglavnom ljudi imaju neke, tetka, baba, deda, neko tu uskoči, sada vi ako ste sami, kako nađete vreme za sebe? Jer kažu da je to zdravo. Teško je, izazov ponekad dođe, bude na Slađina mama, moja mama, kažem, više njena, u ovom nekom periodu, ali teško je. Bilo je teško, sad je malo lakše. Makar se spava. Makar se spava. Ja prosto, sad nam je to da dočekamo da, pošto smo se pomirili da neće sada ići u vrtić, još ova 2-3 mjeseca sigurno, ajde da vidimo, da dočekamo to da Lenka bude u školu, a da Ogi bude u vrtiću. I da ja dođem s treninga, i da smo mi tu sad. Sad smo nas dvoje, ajde, pa ćemo posle mi da odemo po dijete u školu, u vrtić, po sina. Ajde, rekao, sad nam je to nam je onaj sad, to nam je ono misija. Ajde, dođemo sad da taj moment, da prosto, jer sad ona je non stop sa Ogi. Da, dobro, valjda neće da bude, znaš, mama i sin valjda neće to da bude... Otišli smo mi par puta, odemo kad dođe Slađina mama, pa odemo na večeru ja i ona ili na ručak, ali to se desilo jako malo puta. To se desilo evo imamo djecu 6 godina, to se desilo, nije se desilo manje od 10 puta. Manje od 10 puta smo, manje od 10 puta se desilo da smo ja i ona sami na večer ili na ručku. A šta bi ti volao da preneseš na svoju decu, a što su preneli tvoji roditelji na tebe? Šta bih ja volio? Ja bih volio da prenesem na svoju djecu, eto, to mi je i dalje, mislim i dalje, tata mi je dalje zdrav život. Tata mi je opterećen, zdrav život, zdrave navike. Tata mi eto, voli da trenira, voli da se zdravo hrani, voli da ima taj neki lagan stil života, baš da je, a ovo šta bih volio je da prenesem ova neka, što me mama, kako je bila uporna za školu, za to, za obrazovanje, za nekako, ne bih volio da ja moram toliko da upirem u njih koliko su oni morali u mene u tom nekom periodu, pogotovo za učenje, ajde, u tom jednom periodu. Ili da i oni nađu neko da im piše srpski sad. Ali da. Ne znam, mislim,
Da, dobro je pitanje, treba malo se razmisliti, ali evo ovo sam rekao, znači te neke zdrave navike. Mislim da bi, da im usadim neke zdrave navike još od malih nogu, da probam da odu na sport, da budu okupirani, da im ne bude previše dosadno. Dobro je da bude malo dosadno, dobro je da, mislim, nemoguće je tu dosadu, svi kažu kao da je ta dosada najgora, ali to je nešto što je sastavni dio, da ti je negdje dosadno u nekom trenutku da si sam, pa da istrpiš to, da izdržiš to, pa da misli se javljaju svakakve i pozitivne i negativne iz te dosade. Sad, jako je bitno iskanalisati to na pravi način i to je izazov. Mene to sport naučio. Svakakve misli dolaze, svakakve misli, pogotovo sad sam skrenuo sa teme, ali jako je bitno pozitivne misli zadržati, negativne neutralisati. Kako, mislim, to ne možeš ih blokirati. A to lepo zvuči, a kako to da uradiš? Znam, ne možeš ih blokirati, kako to da uradiš? Navike, pozitivne misli, okružen dobrim ljudima i ako se može, ako si ima prilika, to je dragocjeno i lijepo da imaš od koga da potražiš savjet. I da saslušaš i da imaš nekoga onako s kim možeš da podijeliš misao i da prosto neko te razumije i od nekoga možeš ako možeš i da se osloniš. A kaži mi sada, pošto ja kad sam gledao, na Wikipediji sam to vidio i sad tamo stoji tvoje ime i prezime, svašta nešto, i sad imaju tvoje medalje. Da malo okrenemo to ka tom sportu. I to me zanima zbog motivacije mladih danas, zbog motivacije opet i muškaraca i cijelog društva. Tamo sve piše g, znači ne znam koliko zlata si ti osvojio i ovde i onde. Ako se ne varam, ti si najtrofejniji naš olimpijski sportista, tako? I naš i možda i globalno, da? Naš. U vaterpolu, da. U vaterpolu si sve osvojio što sam mogao da... Jer ima nešto nisi osvojio? Ne. Da, ima 2 B. To je bronza, ja sam se zezao liči na zlato, isto kao nije srebro, pa je kao sve, ali ima ovo jako puno zlata. I kako se zove, i nekako meni deluje, ja da sam ti, ja bih rekao, ok, šta, to je to. Šta tebe dalje motiviše i šta te motivisalo kroz sva ta osvajanja, jer ti nisi od juče najbolji vaterpolista, nego si već bio pre nekoliko godina, šta te motiviše da nastaviš dalje, da i dalje budeš najbolji, da se boriš za svoj klub, evo, trenutno tvoj klub, juče ili kad ste pobedili 30-2. Da. Mislim, ne znam što ste igrali uopšte. Šta te motiviše da i dalje uskočiš u tu vodu, da budeš najbolji, da pobediš i da te tera ka nekom uspehu? Prije svega ja imam veliko poštovanje prema samom sebi i prema onome šta radim, šta sam radio i šta sam postigao. I zbog svih ovog što si rekao, gold i ove medalje i sve to, zbog toga, kakav sam igrač postao, pričam u tom sportskom smislu, ja prosto iz poštovanja prema sebi, ja ne mogu da dozvolim sebi da padnem ispod neke linije. Znači, recimo sada u sportu, ja ne mogu da se pojavim na bazen kako mi se prohtije. Ja ne mogu da dođem na bilo koju utakmicu. Ja sam olimpijski šampion, ja sam trostruki olimpijski šampion. I ja to poštujem. I ja znam koliko sam se trudio, koje su žrtve odricanja bile, da bih ja uspio, da bih ja postigao i ostvario te rezultate. Ja ne mogu da dozvolim sebi da padnem ispod nekog nivoa. Ja ne mogu da dozvolim sebi da odem na bazen, da djelujem nezainteresovano, da djelujem da neko može na mom licu da vidi da meni nije stalo. Ili da ću ja danas lako. Ja to ne mogu da dozvolim. Iz poštovanja prema sebi i zbog onoga ko sam, šta sam, šta želim, šta jesam, šta želim da budem i šta želim da ostanem. A motivacija, kada sam sad ostvario i uspio i napravio te neke rezultate, želim da ih ponovim iz ovog razloga što sam rekao, ali sad ima drugi jedan dio s kojim sam se susreo, koji mi jako prija, a to je što sad mnogo uživam. Jer ovo je bilo stresno. Stresno je bilo da postignem sad i sad kad uspiješ to da ostvariš i postigneš, to je veliki stres. Da se, sportski stres, naboj, pritisak, svaki dan raditi, trenirati, svaki dan.
Jer, zašto je sport taj težak? Nije kao kod učenja, ovo što naučiš pa si naučio. Ja ako treniram, ako ne treniram, ja ne mogu sad da treniram 5 dana i ja sam kao istrenirao za ovu godinu. Moram svaki dan treniram. Moram svaki dan da radim određene vježbe, pogotovo sada, jer imao sam povredu ramena, sad svaki dan moram da radim neke vježbe za to rame. Da bi to rame moglo da radi šta treba da radi, da bi ja mogao da funkcionišem, da bi ja mogao da budem igrač kakav želim da budem, kakav želim da postanem i da ostanem. Znači, to su neke stvari, prosto, ali najviše iz tog nekog sad samopoštovanja. Znači, prosto ne želim i ne dozvoljavam sebi da se spustim ispod neke linije. Znam ko sam, znam šta sam, znam kako drugi gledaju na mene, znam kako djeca gledaju na mene i to mi je najvažnije. I to uvijek, znači, kad vidim ono da me djeca gledaju sa velikom radošću, to mi je ono najlakše mi je tu da ostanem i ne znam koliko god da se potpišem, da dam autogram, to mi ne pada teško. Kad vidim radost u dječjim očima, kad vidim, kako mi je rekla jedna, kad sam joj dao petke, kaže, neću više nikad prati ruke. Ja stao, rekao, čekaj, rekao, evo, hvala ti na tome, ali peri ruke, molim te, nemoj sad da mislim, to su ono neke stvari kad shvatiš da si primjer drugima, a onda kad shvatiš da si primjer djeci, to je velika odgovornost. Kad neki klinac te gleda sa, znaš da ne mogu, kako ja, ne mogu sad da ga razočaram, ne mogu sad da on zbog neke moje, ne znam, raskalašne ili neke moje opuštenosti negdje, da on izgubi taj sjaj ko me gleda. To mi ono, kaže da bi bio non stop takav, to je baš teško. To je, eto. Jako lepo. Volio bih da čujemo od tebe. Nekada je bilo, uticaj na narod je bio vrlo sužen. Tipa, nije bilo društvenih mreža, nije bilo ni mnogo kanala. I sad, ne znam, uticaj si imao, nemam pojma ni ja, od predsjednika, od Lepe Brene i Zdravka Čolića. Znaš, ono, u SFRJ i to. Znači, imao si mali broj ljudi koji su uticajni, koji su, kad nešto kažu, svi to slušaju. Danas je uticaj, odgovornost uticaja imaju mnogi ljudi. Pa čak i ja, koji vodim ovaj podcast i vidi to sad, ne znam, neki broj hiljada ljudi. Ti kao najbolji vaterpolista i ne znam. Deluje da javno ljudi baš ne šalju te vrednosti koje se osjećaju od tebe. Ja ih osjećam jer smo tu zajedno. I u intervjuima koje ti daješ novinarima i nakon utakmice i tako dalje. Jako je dobro to što ti pričaš. Vrednosti su vrlo zdrave i meni prijaju kad ih čujem, jer ja imam 2 dece i volio bih da takvih ljudi ima više. Šta je potrebno da ljudi osveste da su javne ličnosti, da danas mnogo više javnih ličnosti, jer postoje društvene mreže, i kako da nekako utičemo na sve ljude koji se javljaju, koji drugi ljudi vide, da šalju zdrave vrednosti, jer ipak ostavljamo nešto toj djeci? Razumio sam te, teško je uticati. Teško je uticati zato što ljudi nemaju prave vrijednosti. Nisu im prioriteti prave vrijednosti. Danas je mnogo tih na društvenim mrežama koji zloupotrebljavaju malu djecu. Ne može se ne iskontrolisati jer svi koliko provode vremena na društvene mreže, koliko, znači, jako je teško i prosto postoje ljudi kojima je glavna stvar klikovi, pregledi, lajkovi. Znači, postoje takvi i ogroman ih je broj. I postoji ogroman broj ljudi, ne ljudi, nego djece, koji nisu usmjereni. Koji su onako malo, koji zbog te sad nove mogućnosti imaju opciju da gledaju nešto što je možda simpatično, što je možda, jeli sad ono, scrollovanje i to je jako zarazno, jako, mislim, teško je odoljeti svemu tome i mnogi su tu izazovi. Ali mislim da treba da, kako da vam kažem, da od ljudi koji su na čelnim pozicijama, od ljudi koji se pitaju, a počev od nas roditelja, kao roditelja i porodičnih ljudi, prvo treba mi da budemo primjer. A onda kad si ti primjer, onda se to širi. I sada to se sporo širi, ali je to jedini pravi način, kažu, s koljena na koljeno. Ako uspješ, ili riječ, ako preneseš. Nisam ni sam, ne znam ja pravi odgovor na ovo što si me pitao,
jer je jako teško. Izazov je veliki. Baš je mnogo mogućnosti, mnogo informacija, mnogo pogrešnih informacija, sad ovaj AI, kako ti sad više da znaš šta je... Ko je rekao i dalje rekao. Šta je rekao, da li je rekao, mnogo je tih clickbaitova, da prosto te ljudi hvataju da se upecaš u nešto, a onda neko se izezne i onda čuješ neku informaciju i ti formiraš mišljenje na kontu toga. I onda dok se to sad ispravi i tako dalje, ne znam, lepo bi bilo da se reguliše, ne znam, da se sad, mislim, ne bi da ulazim ni u zakone, ni u politiku i tako dalje, ali definitivno da je to neka tema kojom treba se ozbiljno pozabaviti. Jer danas, ko ima preglede, ko ima lajkove, ko ima broj pratilaca, kao to samo se to gleda. Pa koliko ima i sportista, i glumaca, i iz raznih drugih profesija, ljudi koji su se povukli sa svega toga. I ja sam se sam bio preispitivao da li ću da imam više te društvene mreže ili da nemam kada pogledaš, tamo koliko ima neko tamo, pošto se to gleda, kao koliko imaš pratioca, koliko imaš lajkova. I sad, moj sportski rezultat, kad bi se mjerio možda sa mojim brojem pratioca, to se tako razilazi, ali onda prosto ne možeš da budeš pećinski čovjek, ne možeš da moraš da budeš negdje u toku sa vremenom i da probaš da širiš ove vrijednosti, kako drugačije? Ja mogu da uradim ono što je do mene, jel' tako? I fokusiram se da uradim ono što je do mene. Ne mogu da promenim svijet, ne mogu da promenim stvari koje nisu do mene, ali svi kad bismo tako, kako bi se to... Jeste, jedan od razloga što sam te pitao je baš to, moja supruga je rekla jednu divnu stvar, a to je da u bolu ovom kom se nalazimo i gledamo u društvu što se dešava, pričam u Srbiji, a možda i globalno, ne samo u Srbiji, ona je izgovorila jednu divnu stvar koja glasi nešto ovako, morat ću pogrešiti, da zapravo postoji mnogo više dobrih ljudi i mnogo više ljudi sa pravim vrednostima nego su tiši. Prosto povuku se i nemaju te društvene mreže, baš sad koje si ti pomenuo, ne žele da imaju naloge, ne pričaju ništa, ćute u nekim svojim krugovima, dele te stvari. A oni koji nemaju te zdrave vrednosti su mnogo glasniji, pojavljuju se i samo, znači nije da ih ima više. Nekako kad je to rekla, shvatio sam da ima tu istine i osjetio sam neki optimizam, kao hajde samo da onda ti ljudi da pričaju, ne kažu, ne podele svoje mišljenje, pa neki možda i malo ispravni ili neispravno, ali su sigurno zdravije nego ovo što se plasira intenzivno. Zbog toga sam te to pitao, a verovatno možeš i da uporediš ako imaš već sliku ili si 3 godine ste ovdje. Da, ovo je treći. Jel primećuješ neku razliku kulturološku da je u ovoj zemlji u odnosu na Srbiju? Primećujem ogromnu razliku. Oni su ovako, mi kao volimo sport, mi smo kao sportska nacija, ali ovi ljudi ovdje su stvarno sportska nacija. Ovi ljudi ovdje, mislim, i za vaterpolo, generalno za ostale sportove, ali evo ja sad da se držim vaterpola jer mi je to najbliže. Ta kultura, to poštovanje, to se vidi od infrastrukture, to se vidi i od prosto kulture dolaska na utakmicu, odlaska sa utakmice. Evo, spomenuo si utakmicu 30:2. Pune tribine na početku i na kraju. Jel bi mogao to da kažeš za Srbiju? Jel dolaze na vrijeme da gledaju utakmice u Srbiji? A jel odlaze kad se završe, jel te pozdrave, a jel bitno rezultat koji si napravio? Recimo, to je bio isto kažem, jedna bojazan, i u areni. Mi smo, rekao, daj da pobjeđujemo, da budemo, da se ne desi, da igramo za neko 5., 7. mjesto i da igramo u Beogradu, a šta smo sve, i najtrofejniji smo sport. Vaterpolo reprezentacija Srbije je najtrofejnija. Znači, mi smo ostvarili sve i to najviše puta i sad da mi doživimo da igramo, ne znam, za 5. mjesto pred praznom publikom u Beogradu. Mene mislim, to mi je bio jedan od onih motiva, ne smijem da dozvolim da se to desi. Znači, moramo da odemo u borbu za medalju, moramo da odemo, ali sam bio svjedok ovdje, igrao sam prvenstvo, mislim, ovdje je bilo svjetsko prvenstvo i evropsko u zadnjih 10 godina, mislim, 4-5 puta. Nije slučajno zašto. A oni su igrali ovdje i osvojili se evropsko prvenstvo, ali bila su 2 svjetska prvenstva gdje su bili 7. gdje su bili 5. Ali sam gledao, bile su pune tribine, sačekani su, aplaudirano im je,
kako da vam kažem, znači postoji jedna stvarno velika kultura, isto tako sad smo imali jedan poraz, mi ovdje skoro, gdje smo stvarno odigrali najlošiju utakmicu od kad sam ja došao ovdje, navijači te sačekaju, dobiješ ovacije, dobiješ pozdrav, dobiješ nije ono odmah, ne valja, odmah, mi bi samo sve instant, ono što je, menjaj odmah, ne valja, sklanjaj ovo, radi ono. Čekaj, brate, ima neki proces, ima neki sistem, daj da vjerujemo u to, daj, mislim, sad, meni se to jako, mislim, ovdje stvarno uživam, imamo mir, mi ovdje porodično stvarno imamo mir. Eto, to mi je... A misliš da može pošto mi imamo jako uspešne sportiste, nažalost, neki broj njih je otišao iz zemlje, što privremeno, što trajno, ali jel misliš da to može u nekom trenutku da se dovede na taj neki nivo gde je sport opet sport i da se stvarno to gleda na način da je okej kad pobediš i kad izgubiš, da neko voli klub zato što voli klub, a ne zbog nečeg drugog? Jel misliš da je to izvodljivo u Srbiji vratiti u nekom trenutku? Moram da vjerujem da jeste. Nemam obzira, nemam izbora. Kao patriota, kao neko ko voli Srbiju, kao neko ko voli svoj narod i sve, ja prosto zbog svoje djece, ja moram da vjerujem i želim da vjerujem. Da će to biti tako i da će se, meni nema alternative. A ja sam jedan od tih sportista koji si rekao, koji trenutno je van Srbije, koji živi, jeste. Da. Vidit ćemo, ja bih volao, a mislim da je stvarno jedan od koraka koji mora da se napravi je da ljudi koji imaju te zdrave vrednosti, u ovom slučaju sportske, koji imaju pravi sportski duh, da treba da budu glasniji. Znači ništa drugo, da prosto treba da budu glasniji, da govore, da mladi to čuju, da shvate šta je stvarno sport, jer gledajući tebe, stvarno da ti imaš takav ritam života, da imaš takve pristupe i takva razmišljanja, a baviš se profesionalnom sportom na tako visokom nivou, to je nešto divno videti. Jer mnogi danas kažu, nije više profesionalni sport to što je bio, to više nije zdravo, tu se ljudi, dopinguju da bi izdržali nenormalne vanljudske napore i tako dalje. Možda jeste, nemam pojma, u NBA-u, ne znam. Mislim, možda jeste, u waterpolu po tebi se vidi da nije, izgledaš potpuno zdravo, verujem da jedeš i sarme i ostalo. Boga mi, i kontrolišu nas kao da smo NBA igrači. A ne smiješ sarmu pojedeš? Znači, kontrolišu nas kao da smo NBA igrači, kao da ne znam šta. Moram da ti kažem, kad smo te videli na parkingu dole, moja žena je prvo rekla, jao, pa mršav je. Rekao, gde je mršav, nije mršav, nego je daleko, je. Onda kada mu priđeš, kad vidiš da baš nije mršav, nego je visok. Ali delo je stvarno kamera, daje vam kilažu malo kamera. To sam čuo, da. I košarkašima isto. Svi malo prošire. Da, Jokić izgleda onako baš kao neko ko je kod cepa drva, ujutru. A kad ga gledaš uživo na utakmici, kad igra, izgleda kao košarkaš, mislim. Da. Normalno. Ok, ja ću prvo da ti dam neke poklone, pa ću onda da ti postavim pitanje koje postavim svakom na kraju emisije. Prvo je, ja se nadam da ćeš ti u ovo ući. XXL je, mi veće nemamo, ovo je Ćalac majica. Hvala ti. Ako ne, nosi je kao body da ti bude hvala ti. Ali ja stvarno kapiram da, djeluje da će bude. Evo ti Ćalac loptica, antistres, to kad te bude malo neko... Vidiš, to kad te neko tako... ovo je ovako malo, jel? Da se kad neko, umjesto zuba, stisni to. I od naših prijatelja emisije Mikse, oni kažu da su stručnjaci za osetljivu kožu. Ja se slabo razumem, ali znam da je super za bebe, da je super i za muškarce. Sad ne znam da li ti to ali kapiram da koristiš nešto jer su kloru stalno... Hlor ima, jeste, ima, hvala puno. Jeste, hlor daje probleme. Nakon, evo sad ja koliko već, 15-16 godina se bavim profesionalno, boravak u vodi ti stvara određene probleme na koži. Stvarno kožu sad dešava. Kako kad, ja pogotovo vodim računa o tim preparatima koje koristim, zapravo radije se samo otuširam vodom, nego da se sad nanosim nekim agresivnim preparatima, jer mi malo osjetljiva koža, pa se stvore nekad neke bubuljice ili nešto zbog, ali mislim da je zbog klora. Nemam taj problem kad sam recimo u moru.
Aha, pa da. Eto. Kad se budeš vratio na brodić neki... Onda je kad budem otišao u moju boku. To. A u međuvremenu Miksa kažu da nije agresivna, da je senzitivna, probaj pa vidi, ali svakako za bebe i za ženu je top. I ide to pitanje, ako bi morao u jednoj definiciji da kažeš ko je za tebe Ćalac, šta bi rekao? Ćalac je, pa kažeš ko je Ćalac? Ćalac je borac za bolje sutra uz promociju pravih vrijednosti. Ekstra. Zdravih vrijednosti. Ja još jednom da ti se zahvalim što si prihvatio da budeš gost. Nemoj se mijenjati sad, ja sam sad ovo rekao, mora ostanete takvi. Ostanu sigurno, nema to šta. Znači, mi, pazi, zovemo, nemoj da misliš da je samo još ovo dodam, mi zovemo razne goste, jer želimo da čujemo stvarno razmišljanja svih. Zovemo sportiste, zovemo glumce, zovemo stručnjake, psihologije, pedagoge, ovakve, novinare, voditelje. Znači, iz svih oblasti, iz razloga što stvarno verujemo, mi ne pričamo samo o muškarcu, nego pričamo o društvu, kroz prizmu i iz ugla muškarca, jer se o tome slabo priča. Jer muškarac sigurno može da doprinese društvu dobro, ukoliko napravi mali pomak i neku malu promenu. A ovi što su već imaju zdrave vrednosti, samo nek budu malo glasniji, nek pričaju o tome da je okej da budeš emotivan i da je okej da budeš zaljubljen od 18. godine i da je okej da budeš tolerantan i da razumeš promene i tako dalje, da je to sve super, jer samo tako utičeš i na svoju decu i dobar svim primjer. Tako da nećemo da se menjamo, zvaćemo i ovakve i onakve goste sa različitim razmišljanjima i ja se s nečim isto slažem, ne slažem, ali eto, to je valjda ideja, da svi čujemo različite stavove. Tebi hvala Ferencvarošu, jer ovaj prostor koji su nam dali je stvarno divan, ja sam se iznenadio, malo smo pomerili stolove, valjda neće zameriti, vratit ćemo sve. Želim ti puno uspeha u sportu, da osvojiš još puno medalja, da se onaj broj G tamo poveća, nemoj silver da vidimo, molim te, jedan, nek ostane sve zlato, budi primer ćerkici, jer ćerkica kad tebe vidi takvog će da bira sutra i partnera. Budi primer sinu, ne moraju se baviti vaterpolom, ako hoće nek se bave, ako neće, nek pišu knjige, jer mama zna da piše sastave. Tako je. I nadam se da ćemo ostati u kontaktu, svakako i da se uzajamno podržavamo i da to bude, da učinimo da budućnost bude bolje. Tako je, nadam se, slažem se. Hvala ti puno. Hvala i vama na dolasku. Hvala. Došli ste kod mene u goste, ne ide da idete praznih ruku, tako da evo i od mene kapica Ferencvaroša, moja kapica, potpisat ćemo je sad nakon emisije. Znači ne da ne idemo praznih ruku, nego da ne idemo prazne glave. Čekaj, kako se to, ovo je napredno, da? Tako, ne. Ovo je nazad? To je nazad. Čekaj, nikako. To. Je bi smijela s dugačkom kosom da se bavim vaterpolom? Smiješ. Kad bi mogu da preplivam dužinu. Ne. A? Kako mi stoji? Može, top ti stoji. To je to. Nisam levoru gde to je to, vidi. To je to. Nije te stegla. Dobro, meni je glava malo veća, pa je tebi možda sad legla. Hvala ti puno. Znači, ne znam da li je fora da se nosi po gradu, ali Pa vidi, na utakmicama može. Ako budeš došao da pogledaš neku utakmicu, staviš kapicu i dobar si. Carski. Hvala ti puno. Nema čemu.